Po mojoj nekoj oceni to je možda i najteža utakmica koju igramo u dosadašnjem delu prvenstva iz više razloga. Pre svega radi se o protivniku koji ima samo bod manje od nas na tabeli, koji je u prethodnih godinu dana igrao, opet kažem po ovom nekom skromnom mišljenju, najubedljivo najbolji fudbal u prvoj ligi Srbije, tim koji je sastavljen od iskusnih igrača koji dugo igra zajedno, koji imaju iskusnog trenera i ono što je najvažnije od svega, jako primetno u njihovoj igri, velika disciplina, velika količina agresivnosti na terenu i možda najvažnije od svega, jedan izuzetan ambijent koji očigledno vlada u tom klubu, u tom timu i koji se oslikava i na terenu. To su sve razlozi zbog kojih izuzetno respektujemo protivnika, pripremamo se za ovu utakmicu sa puno pažnje i pozornosti. Ono što nas raduje to je da se utakmica igra u Novom Sadu na jednom dobrom terenu, što generalno odgovara našem načinu igre i načinu na koji se formiraju igrači fudbalskog kluba Rad. Mi smo jako dobro trenirali ove nedelje, mislim da su, odnosno siguran sam da su momci čvrsto na zemlji posle ovih nekih uvodnih dobrih rezultata. Apsolutno smo svesni da do sada još ništa nismo uradili, da smo na jednom početku i da ovaj dobar start moramo da potvrđujemo iz nedelje u nedelju. Tako smo ušli u ovo prvenstvo skromno, sa puno vere u sebe, respektujući svakog protivnika, bez velikih najava. Tako ćemo nastaviti u odnosu na našeg narodnog protivnika, Donji Srem i svaku sledeću utakmicu. Mislim da ćemo biti spremni za ovu utakmicu da pružimo još jedno maksimum, i to sam ponovio mnogo puta, rizikujući budem dosadan, ponovit ću još jedno. To je recept, je vrlo jednostavan, igrači Rada moraju da budu na gornjoj granici svojih mogućnosti. Kada je disciplina u pitanju, kada je individualni kvalitet u pitanju, kada je ono što je najvažnije od svega želja za pobedom u pitanju. Kada smo takvi, onda nemamo razloga da se bojimo nikoga, pa ni Donjeg Srema, u sav respekt, kažem ponovo, jer zaista se radi o jednom timu koji ima u specifičnom jednom naletu i ima mnogo pozitivnih karakteristika koje ih karakterišu u ovom trenutku. Tako da pozivam Rada u publiku, sigurno sam će doći u Novi Sad da napravi domaći teren u Novome Sadu, domaći teren za nas, za fudbalere Rada. A mi se radujemo toj utakmici i učinit ćemo sve da pružimo još jednu, ono što me najviše raduje od svega od početka sezone je što dobro igramo, znači da pružimo još jednu dobru partiju, a naravno ono što nas najviše zanima u ovom trenutku to je rezultat i da napravimo još jedan dobar rezultat. Puna koncentracija ka protivniku, utakmice u subotu 16:30 i kažem ponovo, jednostavno radujemo se kao i svakoj drugoj utakmici tom početku, tom prvom sudijskom zvižduku i novoj prilici da na terenu pokažemo sve ono što radimo tokom nedelje i što radimo već unazad nekoliko meseci. Taj recept je do sada dao rezultata, pa nema razloga da ne verujemo da tako neće biti ni u Novom Sadu, a kažem ponovo, sa druge strane imamo jednog protivnika koji je zaista u jednoj izuzetnoj seriji, u jednom pun elana i pun nekih dobrih stvari kada je tim u pitanju i klub i sudar dve ekipe, u krajnjem slučaju iz vrha tabele u ovom trenutku, oni su samo bod iza nas na tabeli, podsjetio bih, i to su sve razlozi zbog čega očekujem neizvesnu, ajde da kažem na neki način, i derbi utakmicu u subotu. Kakva je situacija u ekipi? Nepromenjena, to je odlična, praktično nema povređenih igrača, od ranije povređeni Branislav Ivanović se polako uključuje u trenažni proces, on jedini neće biti u konkurenciji za ovu utakmicu i nažalost, zbog problema sa sertifikatom iz Kine, još uvek Marko Ljubinković, koji na trenizima pokazuje već i prijateljskim utakmicama, će biti od velike pomoći ovome mladom timu. Sem njih dvojice, svi ostali igrači su u konkurenciji za tim. Hvala. Sigurno da ulazimo sa dozom respekta protiv ekipe Donjih Srema. Pokazali su na početku šampionata da se radi o dobroj ekipi. Vidi se da su dugo zajedno. Sigurno, s druge strane, opet mi očekujem jednu dobru utakmicu i neizvesnu do samog kraja. Sigurno mi, iza nas jedna dobra nedelja i očekujem dobru utakmicu i, da kažem, pobedu iz Novog Sada. Pa da, sigurno, kao što si malo preko, ulazimo sa dozom respekta. Ipak su pokazali da su dobra ekipa, imaju samo bod manje od nas i
U ovom prilikom bi pozvao i navijača dođu u što većem broju, podrže ovu mladu ekipu. Baš tako, nama to i odgovara. Stadion u Novom Sadu je dobar, igrali smo i prošle godine, veliki, i kažem opet, to nam odgovara, igraju fudbal, što nam izuzetno odgovara.